10 ljudi, evo nas ponovo, danas ćemo da idemo u kamper. Opet I da primamo kilovi. Znači nastavljamo, ja, Šuk, Jaca, Nikola, 2 na 2. Nikola, ajde im damo znati, Aco, mnogo se dobro čuje. Aca ima VH, ajde. Da, ono su ovdje čitanje, možete da vidite odmah na početku. Ja sam rekao kako ću ubacim VH, ali ne takav, ali ću ubacim, se ne lažem. Papuću, da li si se prilište skinuo? A? Da li si prilište si skinuo? Ništa be. Čim Ja sam sam izašao? izašao. Ima VH, gledaj sad. Nemam da baš. Ma ne, gledaj Raco kako čite, Raco kasiraj. A pa, to hoće to, ojca. Nije zanimljivo, Raco. Neće postaneš popularan, bro. Pa ti si postao. Pa ja sam postala, nema. Slobodala. Glupo malo da igraš tako. Nije malo glupo. Mnogo. Pa sad si pustio da te ubije, kako da te kazam. Želim se. A ne možda da ugasi čit dok ne ugasi kante. Da, i ja ne mogu da ga pustim da me ubijem. On treba da ugasi prvo može. Kupio sam M-ku, ne Ajde. kako ti kažem. Koliki mi smo ili ne rasu? Bele rade, koji ti ga sada dade. Bene, desi za te pala pomoć, staj piši reset. Bombe! Crnska pa reset, ajde. Dobro sam. Ajmo svi na reset. Ajde svi na reset. Da imamo ko će bude najbliži. Kupio sam Evo. podatku. Ajde. Znate šta je, znam. Ajde, prvi. Poginu da striju. A daj. To je puška neka... Neće to, može. Idemo s ovom. Ajde, pucim ili sve da bude fer. Ajde, pucim ovako, ništa ne vidim. Ugodi nekog to... Dobro bi niko da sve. Čekaj, vidim koji puške ima, pusti mi. Ovo sam pušku samo. Ne. A kaš to... To mi je poklon, Nikola, hvala ti. Nikad ne ti Treba... A sad ćeš umjeti. za njih. Gledaj se kako strofa. Ja. Papuću. Ako se treba puška, imam pare, kaži. Nemojte mi pošalju što li znam. Koliko puška si? Čekaj, stane da očistim ovdje sto. Ja ne mogu pomeram više ovako. Evo, kad se završi ova mapa, idemo dalje. Tako je. Čekaj petarde koje... Ja sam danas posle školu još, kad sam išao u kući s busa, ja sam kupio petarde. Koji niko ti je kupovao? Kada? Posle školu? Ne. Išao kući pa se rećapa pomoć. Šta kupio? Ne, pomoć. Pa Ništa. petarde. Pa ja Mogu sam samo da kupim pirate, mogu da kupim. Preostalo to ne bi dao. Daj. Nemam, Kad ne vidim. Pa šta ušiš Liđo, se na cijelo? Liđo, ti si moj idol u životu. Mnogo si dobar. Za razliku od nekih. Gledaj kako ulećem.
Nemoj dolaziti. Idi ovaj piti. Ja, ajme pojelo. Ajde, Nisko, s tebe čekaj ti kažeš da čekate za LP. On čuti. Dobro, neću više. A to podigni nišaj na to. Samo podigni od malo niša. Dosta, još malo, još malo. Još malo da bude hit. Kaj je taj osisivač be? To moj boj. Pođi, Aco, pođi. Pođi, Aco, ovo je stao u sredini ne mrda. Pa nije stao, pa jeste. Pa ne znam. Eto, jeste. A tako rekoš, ja ti kažem kako je horoskop. Ide krava pustinjom i njemu padne bulj. Je. Kako je to glupice. Ide krava pustinjom i na nju padne bulj. Ali gde se seti za bojler? Kaže, što si ti lepa crkva da voli. Što si lepa crkva da voli. Ajde. Obojte se krećemo iza vrata. Javim se pištolić. Ajde, popuću, ja sam... Ajde vi pištolić. Samo tako. Piću, ja ti Ajde, nađem. sa pištolji sam, ajde. A ovaj mi čuva leđa, otiše 20 metra od mene. Nema ga. A to... Da nam dobro te pre. Samo s pištoljem. A bez pištoljve? Malo si uzeo ove cepa si. Ba, ti rođeš. Niko. Ajde. Ovaj ga puca ga, veš. Zajebi bez pištolji, ajde. Daj, dolazi kupi. Ajde. Ja i Šuki najbolji, ajde. Popuću, ti prvi treba pogineš, ajde. Idi ti prvi. Ne upiri sviš, idi ti prvi. Ajde, treba pogineš. A co? Nije plaća. Popuću, sam ti 100 put rekao da se ne jedu banane. I ja i ovom Popović i tebi, znači, stvarno ste zaradili. Delirijete kao konju prazne jasne. Pa tako, a? Tako. To je tako, ne? Tako, a? Vidite, gledajte šta imamo sad. Dođe vam. Popuću, nemoj ti... Pa dođi. Crkni me u gasi čizbe. Be kakav čin, be seriju. Kako tako? Gledaj ga ovaj braca. Kakav prvo. Još jedan minut snimam. Tamo se završi mapa. A da znaš mom čovjek AWP, dečko za drugu pušku ne znam. Pa dok ga ne ubijamo 1, 2, 3 puta, kad nema pare posle. Čekaj tu. Next map. Popuću, gdje zaobilaziš? A? Ajde ispravno, ajde da te vidim na ku, ajde. Ja ću čak najti. Uči se. Kako ti kažeš? Užbe. Idemo, uči se. 50. Vidi da pruži. Ajde, A to ova jasnava ti jebe za sve pare. Njemu skor, čekaj. Čest. Ajde, popuću. 7, 6, 5, 4, 3, 2, vidimo se. Ćao.